SNS je najveće partije ovde u gradu sad, i u Srbiji, ne samo u gradu. I mi ne želimo, ja, naročito ja kao predsednik i naš, moj gradski odbor, da se mešamo u kadrovsku politiku SNS-a, to je njihovo. Na izborima narod će da vidi da li su oni u pravu ili nisu u pravu. Ja, mi smo odgovorni za naše kadrove, Socijalističke partije Srbije, i ti mora stajemo iza njih. Sve ono što predloži SNS, to je njihovo, njihov deo, ja tu ne mogu da se mešam. Mi smo se nekad mešali u tom. Slažete se, ne slažete se, vi ipak držate ruku. Pa zavisi zašta, nije baš tako bilo. Ja jednostavno, kad nešto ne odgovara Socijalističkoj partiji Srbije i građanima Pirota, nikad nećemo podići ruku. Znači, to je dogovor sa, i sa Vasićem i sa našim koalicijom, da mi imamo odlično saradnju sad i sa SNS-om, nije sporno. Tako da, jednostavno, tamo su došli neki novi ljudi s kim možda se razgovara, jednostavno, kad se dogovorimo, tako i ostane i tako i treba da bude. Dobro, čestitam još jednom. Želim vam uspešan rad i dalje, i vama i vaše partije. Obećavam da ćemo sesti i napraviti jedan presing onako malo duš. Pa ja bih samo trebao iskoristiti priliku da svim našim članovima i simpatizerima čestitam današnji dan. Stvarno, mi smo najduža partija ovde u gradu, 31 godina, mora priznati da nije malo, ali nije ni mnogo. I ja očekujem da Socijalistička partija sebi dugo, dugo godina bude faktor stabilnosti ovde u Pirotu. Hvala, počestitam ja vam.